ono što je informacija možda nova za ovaj dio, zapravo za Bosnu i Hercegovinu, sprema se ekranizacija vaše priče i jedno veliko ime poznato ovdje ovdašnjoj publici i publici bivše Jugoslavije, Dragan Bjelogrlić. Dragan Bjelogrlić, čuveni, veliki, blistavi, volimo ga svi. I njega voli ceo region, i mene voli ceo region, i dva čovjeka koga voli region. Da, nedavno je baš bio u Sarajevu sa svojom predstavom, a sve nas je oduševio kroz film Toma. I on će se pozabaviti ekranizacijom moje knjige. On će se baviti ovom pričom i nadam se napraviti još bolju nego što je istinita priča. Sigurno će u njoj biti nekih delova koji će izmaštati i on i njegov kreativni tim. To će biti nešto super. Nadamo se nekoj madam koja je lepša, zgodnija, bolja od mene, mačka neka koja čuda pravi, zavodi možda tamo neke tuđe policije, ko zna šta ću sve da radim u toj seriji. Biću bolja nego uživo. A recite mi, je li on se vama prvi javi za saradnju, ste vi tražili nekoga namjenski da ekranizujete ovu priču? Ne može to tako, ne ide tako da se traži. Onda bi svi tražili, svi bi volili film o sebi. Svako misli da ima život dostojan jedne knjige i jednog filmske priče. Tako jeste negde u dubini. Svačiji život je možda neka filmska priča, ali ne ide to tako. Za mene je bila zainteresovan, ja sam imala na stolu ugovor Puls Filmsa, jedna je produkcija koja je 10 svetlosnih godina od svih produkcija na Balkanu. I eto, tako neskromno, ja sam odlučila da to treba ipak da bude neki čovjek koji je vezan za naše podneblje. Jednom u životu priču o Pink Pantherima mora napravi neko ko osjeća naš mentalitet, temperament, koji osjeća, to je čovjek koji je pre svega, Dragan Bjelogrlić je čovjek koji je godinama meni blizak, koji je preživeo te godine, koji je upoznavao te ljude i lično ih znao, s nekima se i družio, on mora da donese taj šmek. Moramo da prikažemo to na neki šmekerski način, da nas zavole jednom u životu ljudi tamo negde na zapadu. Sve nas gledaju kao divlje Balkance. Daj da, ako ne možemo da ih osvojimo nekim pozitivnim sportovima ili ne znam šta, možda evo ko negativac ih ja osvojim i Dragan Bjelogrlić. A recite mi, je li već imate podjelu? Je li znate ko će igrati Olivera Ćirkovića? Ja ne znam. Vi niste htjeli ili nije to bila uopšte opcija? Ne. Ja jednostavno sam prodala autorska prava i ja se više ništa ne pitam. Ali nisam ni radoznala. Ja ne volim te radoznale. Da se ja sad mešam. A koga biste intimno voljeli vidjeti od ovih poznatih glumica s ovih prostora? Imate li nekoga? Nemam ideju. Zaista ne znam. Da li bi ona trebala uopšte da izgleda slično meni? Da li bi trebala da bude visoka ili ne? Ja ne znam kako to ide u filmskoj industriji. Moguće da će oni stvoriti neki karakter ženu koja uopšte nije bitna visina. Tako da ja zaista ne znam ako bi trebala meni da liči, ne znam, nema takve dame, hvala Bogu da je nema. Takve lude nema. Jedinstveni ste, da. Snimali ste 6 mjeseci dokumentarni film na ProSieben emitovan. I duže od 6 mjeseci, dolazili su. Kako je to bilo iskustvo za vas? To je Jenke Krajem, snimljen dokumentarac, 2,5 sata je trajao na ProSiebenu. To nisam čula da je bilo naših ljudi uopšte sa ovih prostora, da su zaokupili toliki prostor na ProSiebenu. Bravo za moj negativ look, stigo je i do ProSiebena. Snimali smo u Srbiji, u Beogradu, 2 puta po ne znam koliko dana. Otišli su u Grčku, zato što Nemci su kod njih, nema šale. Nema ovih beseda ovako pa pričamo šta hoćemo i maštamo. Oni sve isproveravaju. Znam da su bili i u zatvoru i u policijskim stanicama, Interpolu i proverili dobro to moje stanje i da li sam pobegla iz zatvora i da li sam imala te zatvorske kazne. Sve to dobro isproveravano da bi se stvarao, napravio takav dokumentarac. Znači, bili su u Grčkoj, onda sam ja bila u Kelnu, 2 puta također, jednom u studiju, jednom u Zlatari, eto ga, bila je romantika u Zlatari, strašili smo one Zlatare. Evociranje nostalgije. Da, strašili smo one Zlatare tamo. Znam da je ona mama od Zlatara ovako mahala glavom i zato što... Što baš meni da uđe? Pa ne, on je rekao, Olivera, šta biste vi prvo da ste sad tu kao? Ja sam normalno pokazala na skuplje satove, pa to mi je bilo zanimanje tolike godine da ja da promašim. A ja se razumem u satove kao i mama, mama vlasnica radnje i mama ovako. Vidi mama da sam ja u temi sreća, pa više nisam bila aktivna. E sad, dobro, Olivera, već više puta ste spomenuli taj moj negativ look, vi to sad uzezi, ali jeste li naišli na neke baš negativne komentare od nekih kolega, pisaca, sad u ovom kontekstu kolega? Nikada. Jer jeste naišli na neku ljubomoru kad vidi da je baš pred vašim štandom najveći red? Dakle... Pa da, ljubomoru jesam, ali to je ta tupa ljubomora, znači to je pogrešan stav. Brinu se zašto ovakav neko autor, neću da kažem pisac ili ne smatram sebe pisacem, zašto autor ovakve knjige koju čak nisu ni otvorili, ne znaju šta je u njoj, zašto sad ona ima redove i prodaje, to im smatraju da im to odlači u čitalačku publiku, a to nije njihova ciljana grupa i čitalačka publika, a ne brinu se otkud izdavači milioneri i pisci siromašni.
Ja sam samo okrenula ulogu. Ja sam bogati pisac i bogati izdavač svoje knjige. E, oni ne razmišljaju kako bi oni postali bogati pisci i izdavači, mjesto dođu da kucu na vrat, kažu, jeli Olivera, kako ti to napravi, da i ja to da uradim. Ja bih to odmah uradila. Nisam sujetna ni malo. Ja bih odmah otišla kod nekog bogatog pisca i rekla, joj, molim te da budem bogat pisac kao ti. Ali oni ne, oni pike na tog nekog bogatog pisca koji se izdigo iz te mase, je rekao ne svim izdavačima i ne gledaju tu svoj prostor negdje da nađu, da kažu ne izdavaču, da budu hrabri, da odluče, da štampaju, da izdaju svoju knjigu. Ne, oni se bave tim marginalnim stvarima. To je glupost. Da mi neko priđe, da mi otvoreno kaže i ti si to, to ne, ja toliko snažno delujem i visoka sam, a imam... Mora se čovjek usuditi. Mora se usuditi. Nema takvih. Tih što kritikuju, oni su uglavnom slabašne ličnosti, nezadovoljne svojim životom i oni mogu da se sakriju ili nešto iza nekog ćoška da vrisnu nešto, a da ga nisam vidjela. A nešto baš uživo meni da se kaže, takvog nisam srela, daj Bož da postoji. Hey, hey. Konačno fair.